Prešli smo 20.000 fanova. To je najveći poklon za današnji dan, 2.7. pošto je moj rođendan. Ja i moj kamerman, a moj kamerman je moj kum koji mi je poklonio najljepši poklon. Dolina Lašve torta. Još jednom hvala vam. Hvala vam svima za 20.000 subova i naravno nadamo se 100.000 ubrzo da proslavimo svi zajedno.